Zdravo dragi moji, dragi moji, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli još u jedan novi video. I kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo raditi Barbie makeup inspired look. S obzirom da će uskoro da bude premijera Barbie filma, ne znam kako je u Srbiji, ali u Australiji, tako i u Americi, je pomama za tim filmom i sve se vrti oko Barbie, sve se vrti oko Pink i sve se vrti oko filma. Tako da sam ja u tom duhu rešio da snim moje video. Tako da ako želite saznate kako izgleda današnji moj video i današnja transformacija, ostanite uz meni uz isti. Okej, kao što možete vidjeti, obrve smo, ako ste još uvijek ovdje, hvala vam srce na podršci, hvala vam srce na gledanje, ovo je pravo vreme da pritisnete ovo zvonce dole da vas obavesti o svakom narednom videu. I ako ste to uradili, možemo nastaviti sa istim. Krećemo sa, kao što možete, obrve smo sakrili, krećemo sa primerom, puderom, korektorom, bronziranjem, svim kremasnim proizvodima. Šta ćemo danas koristiti? Ali možda bi mogli koristiti i nove proizvode u današnjem videu, zašto da ne? Ili ih imam ovdje podosta ili da to ostavim za neki drugi video? Ok, idemo sa proverenim. Treba nam primer. Za primer ću koristiti... Koristit ću moj Poreless Putty Primer od Elfa. Puder. Za puder ću koristiti ovaj, ajde da ga potrošim, She Glam Warm Vanilla Skinfluencer Full Coverage Foundation Balm. Volim ovaj foundation. Ok, uzet ćemo četkicu. Ok, idemo dalje. Idemo na korektor. Za korektor ću koristiti ovaj Tarte Shape Tape korektor. Odnosno, možda bih mogao sa bronziranjem. Da, za bronziranje idem na moj omiljeni trenutno Makeup Revolution bronzer. I koristit ću ovu uglastu četkicu. Ok, i treba mi malo preciznija četkica da iskonturišemo nos. E, tako. I vraćam se ponovo na sunđer. Ok, to bi bilo to. Sad možemo ići na korektor. Odnosno, ne. Prvo ćemo na rumenilo, pa ćemo onda na korektor. Za rumenilo ću koristiti ovo Milani. Kao što možete vidjeti, radim sve proverene proizvode. Prvo, zato što sam, da budem iskren, u žurbi. A drugo, zato što prosto znam kako se ponašaju. Sad idemo na korektor. To je bilo to. Idemo na blendanje. Ok, back and forward, back and forward. Malo mi nam treba rumenila, sve smo ga skinuli. Tako. Ok, to bi bilo to. Idemo da setujemo sve ovo. Treba nam neki beli setting puder. Ok, koristit ću
Laura Mercier za ispod očiju. A gde mi je onaj... Sad, da hoću da ga nađem, neću ga naći. Uzet ćemo novi. Zato smo ih i kupili, tražimo ovaj fluffy sunđerčić. Ok, i nastavit ću da koristim ovaj kod Yerspan da setujem ostatak lica. I za to ću koristiti moju omiljenu blašavu četkicu. Okej, sad mogu da izblendam i... Tako, i setovat ću ga sa Laura Mercier pudorom. Tako. To bi bilo to. Sada ćemo bejkovati. Oh no, isprosipa sve živo. Okej, izbejkovali smo. I... Treba nam, šta nam treba? Treba nam bronzer. Bronzer. Za bronzer ja mogu koristiti ovaj Revlonov. I... Ok, izbronzirali smo. Možemo ići na rumenilo. Treba nam nešto pinkasto, definitivno. Tako da ću koristiti ovaj Bobbi Brown. Ovo ovde svetlije. Tako, to bi bilo to. Ostavit ćemo ga za sada ovako da se bejkuje. Posle ćemo svakako sve to zblendati zajedno. Možemo krenuti na obrve. Ajde, koristit ću ovu She Glam. Treba mi nešto malko tamnije. Evo, vraćam se na ovu Kind Free otkriće od nedavno, od make-up Rimmel London. I da, definitivno ćemo ovu koristiti za sada. Tu smo negde. Ovaj, koliko je dobra ova olovka, znači obe obrve sam nacrto i popunio i još nisam, samo sam jednom odvrnuo. Znači, za ne poverovati. Ok. To je bilo to. Završili smo sa obrvama. Ove nisu loše. Nisu bliznakinje, ali su sestre. Idemo na oči. Treba nam senke. Treba nam nešto pinkasto. Šta imamo mi pinkasto? Ovde ima dosta pinkastih, tako da možemo ovu koristiti paletu danas. A reč je o Disney i Morphe paleti. I imamo dosta pinkastih, kao što možete vidjeti, a to nam treba u današnjem make-up looku. Ok, krećemo sa očima. I krećemo sa... sa kojom? Sa ovom najdrčavijom. Koji to je? Znači, uzet ću ovu pinkastu. I stavit ću je preko cijelog kapka. Ok. Znači, lepo smo naneli, lepo smo ublendali. E tako, to bi bilo to. I možemo staviti odmah i na donji kapak. Istu boju. E, tako, to bi bilo to. Ok, sada nam treba... Ok, mislio sam da ću uspjeti da nađem neku shimmer, svetlu senku, kremastu, ali nemamo, tako da ću
ići na provarenu pilu iz nula belu. Ok, mislim da bi to bilo to. Malo ću sad prstom samo ublendati ovaj prelaz. Tako. E, sad nam treba šimerić, a to pojma nemam gde sam ostavio. Znači, gde sam stavio to? Ok, uzet ćemo ovu holografik od prizmatik od, nisam hteo tu, hteo sam od Ofre Cheek Enhancer, ali ne znam gde je. Tako da će ova poslužiti. E tako. Ok, idemo na pencil brush. I idemo na tamniju ljubičastu. Možda ovu Out Loud. Ok, to bi bilo to. Ok, i idemo na pencil brush i uzet ću istu tu ljubičastu, tamnu. I stavit ćemo je na donji kapak skroz uz trepavicu. Tako, i sad ću uzeti četkicu za obrvu i uzet ću ovu najtamniju ljubičastu, Very Vixen. I crna olovka, koristim ovaj Sofirs od Revlona, crni kreon, odličan kremast. E tako. Ok, nastavljam i dalje sa tom olovkom. Samo je moram zarezati, jako je ova kremasta, možda je to malo i mana. I počet ću ovde negde od sredine kapka. Znači tu negde možda gde se završava, gde je spoj svetlog i tamnog. E tako. Mislim da bi to bilo to. E tako. Možda sam ovu sad i bolje uradio nego ovu. Sad ćemo sve izbrljati, ali dobro, nema vese. E sad idemo na... da blendamo to. Ok, mislim da bi to bilo to. Ovo je uzet ću ovu ljubičasto najtamniju koju smo koristili do sada. Ok, voila, to bi bilo to što se tiče očiju, dragi moji i drage moje. Mogao bih da očistim ovaj puder. Da, ovo. Ovo je Makeup Revolution, XXX Makeup Revolution highlighter. Malo ću prvo setovati celo lice. Tako, dok je još vlažnjikavo, uzet ćemo highlighter. Oh, yes, queen! Ok. To smo odradili, treba nam maskara. Maskara. Ok. Sad ide strašan deo. Strašan deo, zato što treba da uradimo eyeliner, a da bude jako tanak. A ja obično krenem sa tankim i onda malo popravim i onda ispadne na kraju debel liner. Hyper Shape Wing Liner od Maybellina ću danas koristiti u te svrhe. Ok, za sada je dobro. Super. Gorgeousness. Ok, idemo na... Idemo na usne. Za usne nam treba opet nešto pinkasto.
Ok, sviđa mi se ova boja, koristio sam CoverGirl lip liner. Treba nam nešto pink, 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 a mislim da znam i šta. Idemo na našu MAC-ovu paletu koju smo depanovali, da se tako kaže, i koristit ću ovu ovde bojicu. Treba nam lip pencil. Da, yes queen. I treba da stavimo samo sjaj posle. Znači, ostalo mi da uradim trepavice, idem da odradim kompletnu transformaciju i vraćam se. Okej, dragi moji, dragi moje, to bi bilo to. Kako da se malo odaljim da možete da vidite sve. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče današnje transformacije. Ja sam oduševljen kako je ovo danas ispalo. I kosa, i šminka, i garderoba. Okej, ako želite da vidite fotografije cijelog luka, možda neki video, svratite do mog Instagram profila. Link će biti u opisu ovog videa. Dex Beauty. Tako da, tamo možete vidjeti kompletne fotografije svega ovoga što možete vidjeti ovdje trenutno. U stvari, deo ovoga možete vidjeti ovdje trenutno. Bilo je fantastično. Brzo, lako i jednostavno. Nije dugo trajalo, iako delo je kao da je trajalo sate i sate, nije dugo trajalo. Predstavljam se kako je ispalo. I da, to je bilo to. Fotografija će vjerojatno biti na naslovnoj slici videa, a ako ne, onda ću, još ne znam kako ću, kad budem editovao, šta ću staviti na naslovnu stranu, ali će definitivno negde biti fotografija inspirisana mojim lookom. Znači, to je retro Barbie, znači ima taj štraftasti crno-beli kupač i ovakav, ovo je pudla frizura. Tako da je to bila inspiracija, znači ovo je Barbie za plažu i naravno tu su i rekviziti, bele naočare, yes queen. Eto, to bilo to, dragi moji, dragi moji. Ja sam uživali još jednom druženju sa mnom, nas sam uživali još jednom videu. Ovo je još jedna transformacija, ako je tako, ženate proceduru, subscribe, share, like, a mi se vidimo u nekom od narednih videa, a do istih, ljubi vas i voli vaše deža. Ovoga puta vaše Barbie. Yes god. Love you guys. Bye-bye. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me.